danas i sutra jeste vezana za fudbal. Očekujem jedan dobar meč, jednu dobru utakmicu, fair play, dobru atmosferu na stadionu i to je ono što fudbalu pripada. Pa čujemo se često, razgovaramo često, tako da naše prijateljstvo neće ugroziti jedna utakmica, sutra veče rivalstvo, pre utakmice i posle ostajemo to što smo. To je da Nogometni savez Hrvatske i Srbije ima najbolje moguće odnose. Pa to je uvek nezahvalno, to zavisi od momaka, važno je da gledamo dobar meč. Mi se nadamo dobrom rezultatu kao i vi.